kako su nas prevarili već drugog dana na Šrilanki. Odsedali smo u jednom hotelu u mestu koje se zove Unavatuna, a nalazi se na svega par kilometara od velikog grada koji se zove Gale i koji ima UNESCO-om zaštićenu tvrđavu koju zaista vredi obići. S obzirom da dan ne traje predugo u ovom periodu, u momentu kada smo mi odlučili da je obiđemo, bio je mrkli mrak. Šetajući tako ulicama, primetili smo da nas neki čovek prati. Skrenemo mi levo, skrene i on levo. Pređemo mi ulicu namerno, pređe i on. Zastanemo mi, zastane on. Kada je već srce počelo da nam lupa kao kod zečeva, podignemo ruku zamišljajući da smo u Londonu i nestane taksi, ali stane tuk-tuk. Uskočimo mi ni ne pitajući za cenu i zapravo nam se tu posreći, ili smo bar mi tako mislili. Vozač nas je sproveo duž cele tvrđave, zastao ispred svakog bitnog mesta, objasnio nam na svom oskudnom engleskom jeziku sve što je znao o tom mestu i čak nam je ponudio vožnju za sutradan iz našeg hotela do narednog mesta koje ćemo obići. Sutradan došao u dogovoreno vreme, mi seli u tuk-tuk i na putu ka našem mestu, kaže on ima dosta znamenitosti koje također možemo obići. Mi naivni kažemo ajde. Ni ne znajući da su zapravo sva ova mesta unapred dogovoreni poslovi koje imaju tuk-tuk vozači sa osobljem koje radi na ovim mestima. Ovo je prirodna bašta gde uzgajaju razne kvazi prirodne proizvode koje također i prodaju. Tu smo dobili masažu koju nismo tražili, a koju su nam na kraju naplatili. Također čaj dobrodošlice i razne neke kremice koje vam daju tokom ovih tura, naplate vam na samom kraju, a vi ne možete ništa da uradite povodom toga s obzirom da vam zapravo nisu ništa uvalili, već ste vi svojevoljno dali pare za to, ni ne znajući šta, ni zašto kupujete. Na putu ka našoj odrednici vozač nam je ponudio da stanemo na još 2 mesta, međutim mi smo odbili, svesni da i na ovim mestima čekaju iskustva koje ćemo mi sigurno preplatiti, a na kojima će i naš vozač i svi ostali uključeni u ovaj mali biznis lepo zaraditi.